A sada onaj koji je u režimskim medijima kriv za sve što se desi. Čovek čijim povratkom je počeo proces ujedinjavanja opozicije, ali i Srbije. Čovek sa planom kako u Srbiji može da se živi dobro. Molim vas da pozdravite neophodnog Dragana Đilasa. Hvala vam. Drage moje Beograđanke, pošteni Beograđani, kriv sam i za ovu kišu, ali šta da vam radim? Tako je kad ste sa mnom. A i ovi svi koji su došli iz Srbije, i oni znaju da sam kriv. Ali ljudi, pogledajte jedni druge. Niko nateran ovde da dođe, niko ucenjen, niko kupljen, niko uplašen. To će da pobedi u Srbiji za samo 4 dana. Pobediće ljudi kao što ste vi. Pobediće ujedinjeni za pobedu Beograda, ujedinjeni za pobedu Srbije. Srbija je naša zemlja, jedna jedina zemlja koju imamo. Srbija nije mržnja, Srbija nije lopovluk, neznanje, laž, bahatost i izdaja. Srbija je sve suprotno od toga. Srbija je ljubav, Srbija je pristojnost, Srbija je pamet i poštenje, Srbija su dobri ljudi, Srbija je to da čuvamo sebe i svoje, da čuvamo uspomenu našu prošlost i da se brinemo o našoj budućnosti, da čuvamo naše reke, naš vazduh, našu zemlju, našu ekonomiju. Razvijanje jake domaće privrede, to je ekonomski patriotizam. To znači da naše puteve grade naše firme, da u Srbiji pravimo naše traktore, da naši poljoprivrednici hrane celu Srbiju, ceo srpski narod. To znači da porastu plate kao što smo obećali i garantovali. To znači da pomognemo ljudima u energetici, u poljoprivredi, ali da iskoristimo našu pamet i kroz IT sektor i sve ostalo. Da pomognemo našim preduzetnicima, a ne da dajemo 200 miliona evra stranim investitorima koji će dati platu od 35.000 dinara. Mi moramo pod hitno da zaustavimo propadanje naše zemlje. I nešto onako iz srca još dodatno što osjećam. Moramo da se oslobodimo zamke u kojoj se nalazimo decenija. Godinama nas ubeđuju da smo, jedni kažu, nebeski narod, drugi kažu da smo krivi za sve. Jedni nas guraju podele, drugi nam pripisuju grehove. Jedni nas ubeđuju da je srpska tradicija stvar zatucanosti, a drugi nas drže u 90. Da bi Srbija napredovala, mora da izađe iz te zamke u kojoj se decenijama nalazi. Mi smo ljudi koji se ne odriču tradicije, a koji su okrenuti budućnosti i razvoju. Mi ćemo sa ponosom reći da smo patriote, a nikad nećemo mrzeti naše prve komšije. Pričat ćemo i o rodoljublju i o napretku. Mi smo ti ljudi, ljudi kojima je dosta podela. Zato smo svi stali iza čoveka koje može da ujedini Srbiju, iza generala Zdravka Ponoša. Zato smo svi stali iza profesora Vladete Jankovića, koji je simbol onoga što Beograd jeste, tolerancije, otvorenosti, spremnosti na drugačije mišljenje i nikad odustajanja od demokratskih ideala. Zato smo i stali svi pred vas. Nismo se krili iza bilo koga, stali na listu koju vodi jedna pametna, hrabra, među najhrabrijim osobama u Srbiji Marinika Tepić i nazvali listu Ujedinjeni za pobedu Srbije. Pobedit ćemo i zato što će ovde u Beogradu za nas u nedelju glasati jedna gospođa Milka koja ima 107 godina.
Profesore, vi ste pionir odnosno na nju. 107 godina neće biti teško da izađe. Zato pozivam i sve ljude u Beogradu, sve ljude širom Srbije, nemojte vama da bude teško ako toj ženi u 107 godina nije teško. Pozovite vaše prijatelje da glasaju, idite sa decom, povedite roditelje, da uradimo taj posao zajedno, da ujedinjeni pobedimo, jer nema nazad. Beograd nas zove, Srbija nas zove, do pobede! Sa juga nam dolazi neumorni borac za istinu i slobodu. Ne postoji čovek kome je u borbi sa režimom bila potrebna pomoć, a da nije upoznao budućeg poslanika sa liste broj 5, Marinika Tepić, Ujedinjeni za pobedu Srbije, Miroslava Mikija Aleksića. Jer ja čujem to pobedu. Dragi prijatelji, dragi saborci, dragi borci za našu budućnost, kad vas vidim ovde kako stojite po ovoj kiši, uporni i odlučni, ja predlažem da se ovaj trg u buduće ne zove trg Nikole Pašića, nego trg slobode i trg pobede. Dragi prijatelji, putujemo Srbijom mesecima. Ja mogu da vam prenesem svoju impresiju. Srbija se ujedinila. Srbija se ujedinila protiv laži, protiv bezakonja. Ujedinila se protiv mržnje koju seju 10 godina. Ujedinila se protiv podela. Ujedinila se protiv rasprodaje zemlje. Protiv uništavanja institucija, prodali su naše reke, prodaju naša rudna bogatstva, prodaju ljude u Srbiji. Aleksandar Vučić. Je prvi srpski vladar posle balkanskih ratova koji nije uspeo da organizuje izbore na delu svoje teritorije na Kosovu i Metohiji. A busa se u grudi kao veliki patriota i nacionalista, ali je 2014. naterao naše ljude na Kosovu da izađu na izbore i sednu u fotelje privremenih prištinskih institucija. To im nije smetalo. Ali, dragi prijatelji, mi se pitamo i imamo priliku ovde u Beogradu je srušena država kada su srušili Sava Malu. Ajde da ponovo izgradimo državu ovde u Beogradu, jer mi to možemo. Ima ljudi koji znaju kako treba da izgleda država i kako njome treba da se upravlja. I imamo priliku. Imamo priliku već u nedelju, priliku da se obračunamo sa korupcijom i kriminalom, a lopove i kriminalce pošaljemo pred sudove i u zatvor. Imamo priliku, dragi prijatelji, da oduzmemo nacionalne frekvencije ružičastim trovačnicama, pa neće valjda oni da nam decu vaspitavaju. Imamo priliku da oteramo Rio Tinto i one druge koji misle da Srbija treba da bude neokolonija. Imamo priliku da uzmemo ovlašćenje izvršiteljima koji ostavljaju bez krovom nad glavom samohrane majke.
ali imamo priliku, dragi prijatelji, da uložimo u našu Srbiju, u naš narod, u naše mlade, u naše poljoprivrednike, preduzetnike, profesore, lekare. Imamo priliku i ajde da iskoristimo tu priliku u nedelju. Pa Srbija je zemlja svih nas. Da iskoristimo zarad budućnosti ove zemlje i naše dece. I dragi prijatelji, ovi ljudi koji stoje ovde ispred vas su se stavili na raspolaganje Srbiji, vama. Ali niko pojedinačno od nas ne može sam. Moramo svi zajedno da se ujedinimo i da napravimo normalnu zemlju. Ja sam siguran da to može i šaljem vam još jednu poruku kao neko ko dolazi iz Srbije. Beograđani, cela Srbija je uprla oči u vas. Ajde da pobedimo u nedelju, da pobedi Beograd, da pobedi Srbija. Živeli do pobede, živela Srbija!